Ćao, Jelena. Ćao, ćao. Reci mi, šta to možeš 1005 puta da uradiš, a da ti nikad nije dosta? Da poljubim 1005 puta i da mi nikad nije dosta. Da li ti kažem ovo gde se živa vatra? Među četiri zida. Među četiri zida? Da. Pa kaže mi. Ja tako? Tako je. I šta on, da li je zahtevan? Ne bih ništa dodavala. E, slušaj, previše sam rekla. Da li su ti nekad stavljali momci novac u dekolte? To bi mu bilo poslednji put u životu. Znači, nikad u životu to ne bi dozvolila, niti da se popnem na sto. Po meni to stvarno nije niti za žensko, niti za pevačicu. Jednostavno, devojka treba da ima svoj stav.